Nemoj ovo i nemoj ono. Rečenice su koje bezbroj puta izgovori svaki roditelj u situacijama kada dete radi nešto što ne bi trebalo. Iako je izuzetno lepo, roditeljstvo s druge strane nosi sa sobom veliku odgovornost, ponekad i poteškoće. A kako lepo vaspitati decu, večito je pitanje. Staropazovčani smatraju da se to nikako ne može postići fizičkim kažnjavanjem. Fizičko kažnjavanje ne, ali recimo da im se uskrati da se igraju ili tako nešto, to da. Da. To je po vama onako neka vaspitna mera. Da. Ja sam teča ovoj princezi, devojčica se zove Simona, a ja sam apsolutno protiv svakog fizičkog kažnjavanja. Ja smatram da se najviše može rešiti kad se doda, kad se najviše pažnje prida i kad se doda maksimalno ljubavi. Ta vremena gde su se deca tukla, to je valjda više prošlo. Mislim, ako se lepo s njima objasni i oni ovako maleni mogu sve da razumeju, nije to neki problem. Neki put se odrasli povuku, neki put se i oni povuku. Samo zavisi kako vi s njima možete da izađete na kraj, ništa drugo. Fizičko kažnjavanje je posledica naše tradicije, ali nikad nije bilo dozvoljeno. Sve može detetu da se objasni, ali samo treba da znamo kad detetu da se, kako da mu objasnimo i moramo mi da radimo sami, mi mislim na roditelje, radimo sami na sebi da znamo šta treba detetu da kažemo, da znamo kad treba da mu pružimo i toplinu i zaštitu, pa i da ga izgradimo. Fizička bol može biti kontraproduktivna jer dete će teško razumeti zašto je dobilo batine. Mnogo bolje će da razume ako sednemo sa njima pa kažemo, e, ovo ne smeš da radiš zbog toga, toga i toga. Razumeće, a ovo će da zaboravi, a imaće i neki negativan odnos. Zašto je to posebno bitno da naglasim? Zato što će buduće svoje konfliktne situacije u društvu vršnjaka od vrtića pa do nekog adolescentnog doba rešavati na isti način. Na osnovu naučenog modela ponašanja iz svoje porodice, dete će postupati onako kako je to činio njegov roditelj, što nas stavlja u začarani krug nasilja iz kojeg se teško izlazi, smatraju stručnjaci iz oblasti socijalne zaštite. Znajući da lepa reč i gvozdena vrata otvara, ona treba da bude deo našeg svakodnevnog govora i ponašanja, a samim tim i vaspitanja dece.